Malo knjibi, privoću na nješnji, onda gore padnu daći, može? Izvolite. Zašto ste rekli da ste ljubili zemlju po kojoj sam ja gazila? Mene bi trebalo ubiti, ja sam galeb, mogu li da sjednem? Molim? Tamo piše da treba da sjednem, pa ću onda na gore padni način. Izvolite. Hvala. Bilo. Malko sam se zbunila. Pa kako? Pa ne znam. Nekako mi je vruće. U stvari, dole mi je vruće, a gore mi je hladno. Pa šta ćemo sad? Gledi, je li mogu poeziju? Poeziju? Da. Izvolite. Hvala. Nešto je upode, a mislila je da je trava. Kakva je to poezija? Japanska. Haiku poezija. Je li mogu sad možda jednu svečanost? Izvolite. Hvala. Sarajevo. Brm, brm, brm. Beograd, Zagreb, Ljubljana, Skoplje i primorski gradovi. Rijeka, Čilip i Split. Šta je to? Brza pošta BiH. Ja bih prvo ako ikako može da me odgodite ovaj ispit za septembar. Kako to mislite? Pa bojestan sam. Pa šta vam je? Pa imam bijelu škijamu po jeziku, da vidite moju. Ne, nema potrebe. Da vidite, ma ima potrebe. Ma nema potrebe. Ma ima potrebe. Ma nema potrebe. Nema potrebe, dobro, nema potrebe. Smrdi iz usta koji iz vjeske nastambe. Nema, nema. Otkud vam to? Ma evo, ima druga godina kako mi se ovo pojavilo na jeziku. Ja sam odmah sebi rekao, majko, da ništa pojo, da ništa popio, da ništa pogano jezikom ližno. A pošto sam u to vrijeme pio onu vodu sa pipe, onu pipačku vodu, ja sam odmah prestao da to pijem. Ali džaba, skrama se prošli i zahvati me ovako do pol jezika. Da vidite, molim vas, ne treba, ma ne treba, ne treba. Ma treba, pa dobro, kao kaže, treba. Ma ne treba. Dobro, ne treba, vjerujem, ne treba, nemojte se. O, što se niste obratili nekome? Pa jesam. Kome? Ljudi, ja spojcima. I? Pa ja sam odmah se obratio njima, oni me pitali, majko, jel te šta boli? Rekao, ne boli. Jer znate kakvi su oni? Oni odmah mene tužili šefu, šef me poslao na bolovanje i ja ne bi nikakvi paja zaradio. A vidite šta paje rade? Vrte, djebujija, ne može. Dobar, dobar. Vi ste? Mima. Prezime? Šiš. Odakle ste vi, Mima? Iz Hajdehaja. Gdje vam je to? Kod Piska, profesore. Pa gdje vam je Pisa? Pa kod Čekrčića ću gdje vam. Pa gdje su moj Čekrčići? Pa samo se povratite vam, naravno. Dobro, šta ste spremili? Spremila sam monolog iz Koštane i spremila sam svašta povest. Dobro, šta ćete prvo? Prvo bi ovaj monolog iz Koštane. Dobro. Može? Može, a šta su vam te stvari, toliko ostavite ako vam smetaju? Pa bojim se da mi neko ne hapi nešto. Nemojte se podvirivat, profesor. Može? Šta vam je to sve nešto ste... Jeste dobro? Ja sam što? Sa zdravljom, a? Što? Pa šta vam je to tu u nosu? Kupila u nekoj prodavnici neki dan, kupila neku picetu, znate. Japanska, ja mislila da je japanska, ono kineska. I? Malo mi dlake porasle, razumijete? I ovaj, kako sam ovako povukla, pravi
me je niščupala. Meni ova super. Znaš što ja ovako volim ove pjesme? Znaš što? Zato što samo dobri ljudi pjevaju. Znaš, evo recimo, moja učiteljica iz osnovne škole, ona sigurno nikad ne pjevala. Znaš kako znam? Kako? Ona je vazda vrijeđala džake i govorila im ono da su mazge i slonovi. Ma ja sam nju odmah gurno u čoša. Inače ne klasificiram ljude. Znaš, volim i bogate, i prosjake, i kurve, i mace. Mace pravo volim. Ljudi, ja se ti nekako, kako triku. Širo kupičku mater, ne znam. Dobro, jeste se bavili glumom? Glumom? Pa ja se glumom bavim još od petog. Dok ti objašnjavamo pravila igre, zavezat ćemo ti oči. I on nam to objašnjava i vežem oči. A u tom trenutku zalutali torpedo pogodi brod. I sad je brodolom. Tamo vidiš slone u surlu, tamo majmuna u guzicu, tamo žirafin vrat. A na jednoj maloj daščici bez jedne peruške stoji onaj papagaj. Ja zajebane igre. Nađite, ja hoću. Ajde, hoćete malo da se odmorite napolje. Ne treba, ja sam ko, onaj, vidite me, ko Tyson. Dobro, možemo da počnemo. Našto ne mogu, prosim. Kako se zovete vi? Domančić Mirko, Rocky. Sima, jo profesore, gledao sam vas u jednom filmu, super izgledate, super vam stoje i brčići što imate, super. Gdje vi vidite brčiće? A? Pa gdje vidite vi brčiće? A to oprve. To i vi ste uradili ove japanske, ovako, da tu. A dobro, ovako. A i vi ste se spremili, vidim, frizurica fino, jel? Ja, od ovih koka, to je šmrćen, pa. Jel? Dobro, možemo dalje? A što nema, prosim. Dobro, šta ste spremili? Spremio sam jednu kompoziciju i spremio sam jednog sportaša. Dobro, može? A što nema, prosim. Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Vi ste? Vi ste? Ja sam, ja sam. Vi ste? A ste vi, jeste se uzirali, nervima. Ovamo, ovamo, ovamo. Gdje ovamo? Ovamo. Jel goramo ili dolamo? Ovamo, ovamo. Pa ne mogu, recite mi vruće, hladno kad sam ulicu, može? Hladno, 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 vruće. A niste tu? Jeste? Evo ovam, hladno, vruće, vruće! Pa što ste se zašli to? Paskirali ste, kak ste prosim? Dobro. Evo vas patak vaš. Ajde, sjedite. Hoću, djecu, imate stolicu? Evo. Ne, ne, tamo imate, sjedite tamo. Aha, okej. Okay. Ne, imate stolicu tamo. Ima, paskirala se. Joj, djecu. Ste ovo kokoši bile. O, kako ste? Dobro, vi? Nisam baš najbolje, pravo da vam kažem. Šta vam je? Joj, muči me naka žgaraca. Žgaraca hoćem duša na nosi ziću. I to počne svako proljeće. Ljeto, jesen, zima. Pa opet, samo onih par dana što fali u februaru. Isto je sada... Šta je? A? Šta vam je to što radite? Kroksice. Nisu zepce, neka sam imao zepce, sad je modernije kroksa, nego samo tražim se, a evo je. A, Davor Sevanović. Davor Sevanović. Šta ste spremili? Spremio sam sve što treba, spremio sam monolog, spremio sam za recitaciju, za monolog sam spremio nešto što sam ja pisao, za recitaciju spremio bi tužnu pjesmu Keruši, nije ni sve mali kućića. Dok, šta ćete? Spremio sam sve što treba. Šta ćete prvo? Prvo ću kesu. Šta kesu? Kesu da ostavim. Ostavite kesu. Šta smo rekli prvo? Prvo ću monolog. Monolog? Ja. Izvolite. Iću recitaciju. Pa dobro, hoćete li monolog ili sve jedno? Hoćete li monolog? Ma ne znam, meni je sve jedno, šta god vi hoćete. Monolog mogu recitaciju. Dobro, pa dobro, i nama je sve jedno. Kako je vama lakše, hoćete monolog ili recitaciju? Ja. Izvolite, hoćete monolog? Ja. Hoću. Pa ajte monolog. A mogu recitaciju. Mene sve jedno, kod vi hoćete, mogu monolog, mogu recitaciju. Pa šta je vama lakše, šta ćemo? Pa sve jedno mi je, šta god vi hoćete. Pa šta ćemo? Pa ne znam šta ćemo.
Monolog? Monolog. Ajde monolog. Ili ću recitaciju. U stvari monolog zato što je duži, pa ćemo onda recitaciju zato što je kraća. Eto, dobro. Znači idemo monolog. Ićemo recitaciju zato što je kraća, pa ćemo monolog zato što je duži. Ne, idemo monolog prvo. Monolog. Pa da. Bolje monolog zato što je duži, pa ćemo onda recitaciju zato što je kraća. Jesu, ajde, idemo monolog. Ili je bolje recitaciju zato što je kraća. Pa monolog zato što je duži. Idemo monolog, da vam smo rekli. Pa ne znam, mene sve jedno, tako da vi hoćete. A dobro, nama, šta je vama, šta je monolog? Monolog. Ajte monolog. Hoćete li vi recitaciju? Nećemo recitaciju. Monolog. Monolog. Bum, bum, zaprim, 2017. godine. Dobre stvari. Dobro, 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 bum, bum, bum. Radit će me onaj Haris Dubica iz Švicarske, jeste, jel? Jeste, jeste, što je Dimi Merlinu radio. Aha. Dobar čovjek, samo za real vam ja. Jel da? Bez veze ja. Znate šta? Šta? Nemojte govoriti za ovu intimu što piše za Branka. Pa ima ovdje, pa napisali ste. Nemojte to, molim vas, to je intima moja. Pa što ste napisali? Pa napisao sam samo da vi znate, imao sam problema sa Radmilom u braku. Jel? Pa nemojte nikom govoriti. O, pa šta je bilo? Pa da, među nama može, da vi može. Ne Pa rastao sam se sa Radmilom. Rastali? Rastao sam se. Pa šta je bilo? Pa šta je bilo, dođem kući, na njoj bunda, na njoj zlato. Kažem ja, Radmila, šta je to? Kažem ja, pa Bogoljubi, ja igram loto. Kažem šta, kaže igram loto. Jedan dan ja dođem kući, ona se tušira. Kažem ja, Radmila, pas da ne skrasiš tiket.